Pa šta ćemo? Ako treba I zajedno idemo, ili tako? Jeste da me poveste vi malo? Hoću, voli me. E, super! Super! Nemoj kad ti kladem. Halo, brate, pušta! Nemoj, smiri se. Vojsku pođe, moj mila. Mi možda idemo zajedno? Ma nego šta. Super! Ma tako, odmah. Bar do granice. Ma nego šta. Super. Ja ću da vas zabavim. Zajedno ručica ovako što... Nema, bezra kad Kako fino izgledate, da vam kažem. Da, da. A dok ne idete? Do kuće. I ja isto iz kuće sam izrašao. Evo je vidljiva, super. Je, to je. Pa to će da bude, ima da bude. Da se mi ovaj, sve dogovorimo, jel tako? Sve može da se uradi danas, jel tako? I zašto da ne? Policija radi svoj posao, ja svoj isto tako. I ja sam u istoj situaciji kao I vi. U stvari, vi ćete da idete, ja možda ostanem. Ali ako me povezete, nema problema. Ma, opa. Ima da bude to, znači, uz put. Ovo je kraj.